Di će Aleć? Majko, šta ne odeš leći u svoj krevet? Neću. Aj, ugasi svjetlo kad sveš na nogama. Zakasnit ćeš? Neću. Sam se ti igrao. Što su oni dana ako pobjegli? Čekaj, oblačim se. Ma nije mi se dalo više sto. Ma oblačim se. A ja ne znam kako ti to izdržiš s njima. Nešto proti ruke? Nisam ništa dirala. Draga, nisi ništa dirala. Cijeli dan diraš tu džabu ovdje. Kako se ovaj provuhujem? Znamo šta se čači dogovorio. Ne su ti li smo te pitali šta treba, ili treba uskočiti? Možda ga uzeti kući i mijatnut pelenom isto mene. Molin? Šta pitaš ono? Rekla mi je mater da je došla jutro u 6 uri kući. Kakvi je to način, Marijana? Marijana živi malo. Nije se tako crno. Vidnje što je počelo šeku. Traco, jedna bolje bi bila da se nisam ni rodila.